Ćao svima i dobrodošli u moju kolekciju slajmova. Dakle, danas, pokušavam da uhvati fokus, ali ne može. Danas ću vam pokazati moje slajmove, dakle, ovo su neki od mojih slajmova i imala sam još, ali ne znam, pogubila sam. Naime, neki nisu dobri, ali evo ovaj ljubičasti. To je on je crveni, u njega sam stavila crvenog sa šljokicama. I ako se sviđa ova kamera, recite mi. I da, dobrodošli na taj Kivka kanal. Evo ovako. Ovo je ljubičasti koji mi od početka nije ispravan. Ne znam zašto, ali nije uopšte kao ostali i užasan je iskreno. Tako da, ne znam šta je sa ljubičastim, ali ljubičasti me nije oduševio, tako da... Nope. Uzet ću ovog. On je plavi i on je najbolji. Dakle, obožavam ga i stvarno je najbolji jer, evo pogledajte, on se stvarno razlači. Ok, sad se posjepo, ali to se možda desi jednom u ne znam nijakoliko. I da, ako neće da vam se razlači, slobodno im stavite penu za brijanje i oni će hteti. Posle toga ja ovom nisam stavljala, ali planiram da bi ga imala što duže, samo iz tog razloga. Da nisam imala gdje da stavim, pa sam stavila ovdje. Uglavnom, sad imam ovog. Ovaj je u zelenoj kutijici, mada je mešavina zelenog i plavog. To smo drugarice i ja pomiješale svoje dva i bio je naime dobar, ali sad ne znam šta im je zapravo, ali okej. Upsi. Zatim ovdje imamo rozeg. Koji je također onako ne znam, ali ne razlači se kao plavi, vidite već je počeo da se kida, nisam ga još, da ne razlači se kao plavi uglavnom. Tu. I po meni ako kupujete jednog, najbolji izbor bi bio plavi. Zatim ovaj zeleni, ali ovo je pravi zeleni. Pa ne znam. Onako, može, ima i boljih, ali ako želite jednog, onda to definitivno plavi pravi izbor. Zatim imamo crvenog koji, ako nema plavog u prodavnici, je definitivno najbolji izbor, bar po meni. I da, neće da se fokusira opet. Izvinjavam se zbog toga. Ajde, molim te, evo ga. Ovo je inače mamina kamera i recite da li vam se sviđa. I da li je bolje da snimam s ovom ili onom prošlom. Crvenog obožavam da gnjavim. Uključuje mi se neki antifokus, a ovo je auto, ali kad približim da on bukvalno tako pokuša i ako ne uspe ništa tako. Zatim žuti koji bude dobar, ali se iskvari nakon nekog vremena, dakle određeno vrijeme. Opet me zeza fokus, ljudi, izvinjavam se zbog ovoga stvarno. On je... ali ne znam šta mu se desilo. Izgubio je boju i verujte, bio je bolji. I imam rozeg koji izgleda ovako, ali je sa šljokicama i on je definitivno uništen jer bukvalno nije slime. Tako da, eto, kad bi morala da izaberem, moj favorit bi bio, da pokažem, ovaj plavi, jer, ne znam, vidite ovo, znači skroz je slimy i, da,
kupite ga, mislim, nije skup, košta 50 dinara, a stvarno dobijete predobru stvar za to. I da, on se najbolje čuje. Ok, najbolje se čuje, tako da. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, šerite, subscribeujte se na naš kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!